Generalno, moj stil biće i Snežane Dakić i volim da slušam koje to savete oni daju shopaholičarkama i onda se desi da ja nekad nešto od toga na sebi i primenim. Inače, ne opterećujem se previše modom, tako da čak i ako nekad nešto pogrešim, bože moj, nije ništa strašno. Može. Ovo je definitivno kombinacija stvari koje ću kupiti danas. Najviše mi se dopada upravo ovo što je na meni od svega što sam imala priliku danas da isprobam, a razlog je taj što su to sve praktične stvari koje mogu da nosim i sa nekim drugim stvarima i vrlo su klasične, ali i onako vanvremenske.